Ja imam pitanje za predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Direktor Vladine kancelarije za Kosovo i Metohije Marko Đurić izjavio je jučer, citiram, da građani nemaju razloga da se plaše zveckanja oružja iz Prištine, jer su institucije stabilne i u stanju su da zaštite i odbrane zemlju. Pa evo da vidimo da li je to baš tako. Prema zakonu, 256 subjekata odbrane, među kojima su i predsednik Republike i ministarstva, imaju obavezu da predaju plan odbrane. To je dokument o postupanju u vanrednim i ratnim okolnostima koji sadrži plan sklanjanja u sklonište, plan izmeštanja na rezervnu lokaciju, plan mera pripravnosti, telekomunikacionog obezbeđenja itd. Prema poslednjoj javnoj informaciji Ministarstva odbrane za poslednje tromesečje 2017. godine, plan odbrane ni 2016. ni 2017. Ministarstvu odbrane nisu predali bivši predsednik Tomislav Nikolić, a onda ni novi predsednik Aleksandar Vučić. Planove nisu nikad predali ni Ministarstvo građevine, Ministarstvo pravde, evropskih integracija i zaštite životne sredine. Pošto je ova ista informacija Ministarstva odbrane za prva 3 meseca 2018. godine označena kao poverljiva, molimo da nam se dostavi informacija da li je predsednik konačno predao plan odbrane za 2018. i zašto ga nije predao za 2017. godinu. Pitanje ministru odbrane Vulinu: kada će preduzeti mere za utvrđivanje prekršajne i krivične odgovornosti protiv lica koja ne izvršavaju zadatke odbrane? Pitanje predsednici Vlade Ani Brnabić: šta će preduzeti u vezi sa činjenicom iz izveštaja Ministarstva odbrane da su lica koje obavljaju poslove planiranja odbrane nedovoljno stručna za to? Građani Srbije treba da znaju, predsednik Republike, vrhovni komandant, nema plan odbrane i smatra da je nevažno da ga dostavi Ministarstvu odbrane, iako gotovo svaki dan brojni tabloidi koji predstavljaju glas Vlade Srbije i Aleksandra Vučića plaše građane navodnim napadima NATO-a i kosovskih Albanaca. Pošto se predsednik očigledno ne žuri, a ni ministru Vulinu, da podseti predsednika, jasno je da funkcioneri Srpske napredne stranke po ko zna koji put uznemiravaju građane pretnjama ratom u nameri da skrenu pažnju sa gorućih tema, kao što je, na primer, koliko su vlade Aleksandra Vučića i Ane Brnabić do sad otele od penzionera i od plata zaposlenih u javnom sektoru.